Dakle, ono o čemu želim govoriti je carstvo nebesko. To je nešto što Gospod Ješua HaMašijah, Mesija Hristos. To je isto zapravo reč, dakle, koju nešto o čemu on izuzetno govori. Nešto što je za nas od velike važnosti. I svi mi koji čekamo carstvo nebesko, Hristos kaže da je ono tu već među nama. I da je ono već u nama. I mi živimo u tim danima, kada se približio dan kada će carstvo nebesko biti konačno uspostavljeno. Ono što je za nas bitno jeste da mi budemo spremni za carstvo nebesko. Zašto da budemo spremni za carstvo nebesko? Matejevo evanđelje, 6. poglavlje, je početni tekst koji ćemo čitati. I uglavnom, hajde da kažemo uvod, zašto o carstvu nebeskom. Matejevo evanđelje je pisano 41. godine, 41. godine nove ere, Matejevo evanđelje. To je prvo evanđelje koje je napisano u odnosu na ostale evanđeliste. Pisano je na hebrejskom jeziku, pisano je za jevrejski narod i poruka koju je Matej želao da naglasi iz Hristovih govora je poruka koja je specifično, koju treba da razume jevrejski narod. Evanđelista Jovan u prvom pogledu kaže k svojima dođe i svoji ga ne primiše. Dakle, jevrejski narod je trebao da prepozna Ješu, dakle, kao Mesiju, kao Hamašijah, onaj koji je došao da spase njih i da donese carstvo nebesko. Počev od Avrama, zapravo počev od Adama, pa sve do preko Avrama, Isaka, Jakova, pa onda idemo Davida. U vreme Davida su Jevreji imali carstvo nebesko. Tu, jer je David bio u skladu sa Božjom voljom, jer je David živeo kako treba i carstvo nebesko je bilo među njima. Oni su očekivali da kada Mesija, Mašijah, dođe iz Davidove loze, koji je koren iz judinog plemena, dakle, labod od judinog kolena, oni su očekivali da će biti uspostavljeno carstvo nebesko. I Hristos je, govoreći na skupu, uvek želeo da im približi Malkut Šamaim, carstvo nebesko, carstvo Božje koje je obezbeđeno Hristu. A nemo da krenemo sa jednim Hristovim govorom, to je taj dugački Hristov govor ili propoved na gori preobraženja. Samo dva teksta ćemo čitati, 6. glave, 33. i 34. stih. Hristos kaže, tražite pre svega carstvo Božje, Malkut Elohim, i njegovu pravdu, i sve ostalo će vam se dodati. Ne brinite se za sutrašnji dan, jer će se sutrašnji dan brinuti o sebi, dosta je svakom danu svojih nevolja. Jevreji su bili kao Izrael država carstvo nebesko na zemlji. I oni su po tome i trebali da se razlikuju od svih ostalih carstva. Oni su trebali da se razlikuju zato što su oni na strani Božoj, zato što ih Gospod blagosilje, imali su Miškan, šator, imali su Migdaš, hram koji je napravio Solomon na Hramskoj gori, imali su onoga koji jeste, koji je stanovao među njima. Eheyeh, Asher, Eheyeh. Bog večni je stanovao među njima. Znate šta je problem sa jevrejskim narodom? Kaže Gospod preko Mojsija, nemoj da vam se desi da kada uđete u obećanu zemlju, kada uđete u kuće koje niste zidali, kada berete vinograde koje niste sadili, kada imate maslinjake koje vi niste zasadili i kada se nasitite, da zaboravite mene Boga živoga. I to im se upravo desilo. Kada su ušli u kanansku zemlju, zauzeli su ceo taj prostor, udavili su kompletno ceo prostor, zauzeli svih 10 naroda koji su tamo bili, bilo ih je 7, posle 10, sve do suštinski do Egipta. Znate šta se njima više dopadalo? Njima se više dopadalo Malkut, carstvo egipatsko i carstvo babilonsko i carstvo asirsko, nego li carstvo Božje. I krenuli su da obožavaju bogove Egipta, bogove Babilona, bogove Asirije, asirske bogove, Akrona, Bala, Balzebula i razne te druge bogove, što i danas ljudi obožavaju, a da toga nisu svesni.
I onda Gospod Hristos kaže da oni treba da se okrenu ka carstvu nebeskom. Tražite pre svega carstvo nebesko, carstvo Božje i njegovu pravdu, a sve ostalo će vam se dodati. I vidite, danas je ista stvar. Ljudi umjesto da traže carstvo nebesko, oni traže sve ostalo. Razumite? Sve ostalo. Kuću, kola, posao, titulu, diplomu, zvanje, znanje, sve. A carstvo nebesko, a možda, kad odem u penziju, tada ću malo da razmišljam o carstvu nebeskom, ono tad dođu unuci, pa ne može da razmišlja o carstvu nebeskom, pa i sad unučić će da njima pomognem, ali kad pomogneš unučićima, onda ti izma snaga totalno i onda si pukao i više ne možeš ništa. Završeno. Tako da ljudi izgube carstvo nebesko, nije zašto. I on kaže njima Hristos, ne brinite se za sutrašnji dan, jer će se sutrašnji dan brinuti za se, dosta je svakom danom zla njegove ili nevolja njegove. Dakle, u trećem poglavlju Matejevog evanđelja, prvi drugi stih, preteča Hristom, dakle, Jovan Krstitelj, kaže, u te dane dođe Jovan Krstitelj, tumač Svetoga pisma, onaj koji je odlično znao Toru, najvim Keturim, u judejsku pustinju i reče, vratite se veri, jer je carstvo nebesko došlo k vama. Vratite se veri, jer je carstvo nebesko došlo. I to carstvo nebesko je najvažnije odluka koju ljudi mogu doneti. Kada mi sklapamo zavet sa Bogom, ne sklapamo zavet sa crkvom, ne sklapamo zavet sa ljudima, ne dajemo obećanje ljudima, nego postajemo stanovnici carstva nebesko. I taj zavet ili brit koje sklapamo sa Bogom, je zavet između večnog Boga i nas. I mi se obavezujemo Bogu da ćemo biti njegovo carsko sveštenstvo ovde na zemlji. Izabrani narod, narodovitka koji voli Boga celim srcem, umom, dušom i bićem. Jovan Krstitelj je bio jedan od takvih. Hristos kaže za njega da rođen od žene, ne postoji veći rođen od žene od Jovana Krstitelja. Pa po čemu je to Jovan Krstitelj tako poseban? Jovan Krstitelj nije vaskrsao nikoga, nije otvorio oči nijednom slepcu, nije uradio ovako, koliko čitamo izveštaj, ništa veliko, posebno veliko. Nije ni proročanstvo. Propovedio je da će doći neko posle njega. Ali Jovan je imao nešto. Viziju. Mnogo veće nego što svi ostali ljudi imaju. Samo za dve ličnosti u Bibliji postoji takav izveštaj. Hristos je začet od Duha Svetoga i bio je pun Duha Svetoga dok je bio u majčinoj utrobi. Jovan Krstitelj je bio pun Duha Svetoga dok je bio još u utrobi Jelisaveta, Jelišera. I kada se rodio, Jovan se rodio sa Duhom Svetim. I kada je porastao sve što je Jovan nagoveštavao, pa je, vratite se veri, približilo se carstvo nebesko, carstvo Božje. Pun Duha Svetoga, Jovan. I on je propovedao, pripravljao put, dolazak Mesije, Mašijah, dolazak Hrista, Jovan. Oni koji čekaju slavni drugi Hristov dolazak. Biblija kaže da su oni kao Jovan Krstitelj. Trebamo biti ispunjeni carstvom nebeskim, Duhom Svetim, i trebamo to carstvo prezentovati svetu i pozvati svijet. Da budu svi učenici Hristov. Da prihvate Hrista, da ga veruju, da hodaju se njim, da budu njegovi, da prihvate njegovu krv, njegovu žrtvu, žrtvu pomirenja i da dobiju carstvo nebesko. I Jovan Krstitelj upravo to njima govori. I onda je Hristos, kada je bio urođen od Jovana Krstitelja, kaže, Duh Sveti ga odvede u pustinju da ga đavo kuša. I kada je đavo završio kušanje Hristovo, kada on počinje svoju službu, Hristos počinje sa rečima. 4. poglavlje 16. i 17. stih. I on kaže sledeće. Dakle, 4. poglavlje Matejevog evanđelja. A možda da čitamo malo i ranije. A u te dane ču
Ješua da je zatvoren Jovan u zatvor i pođe u Galileju. I prođe Nazaret i nastanili su u Kapernaum na ogodu zemlje Zabulonove. Da bi se ispunile reči proroka Isaija, zemlju Zabulonovu i zemlju Neftalimovu prema moru, preko reki Jordan i Galileja paganska, narod koji hoda po mraku vidjet će svetlost veliku, žitelje zemlje senke obasja svetlost. Od toga dana pa nadalje poče Ješua propovedati i govoriti: vratite se veri, blizu je carstvo nebesko. Vratite se veri, emunah, blizu je carstvo nebesko. Zašto da se vrate veri? Pa zato što nisu verovali. Zašto danas ljudi treba da se vrate veri? Kako je veri? Mi imamo veru otaca, imamo tradicionalnu veru, a u 12. poglavlju knjige Otkrivenja kaže: ovde je istrajnost svetih koji drže zapovesti Božje. I čiju veru Hristo? Čiju veru ima? Veru Hristovu, ne veru u Hrista. Svi veruju, kažu tamo, Jakov, gde đavoli veruju drhte, oni nemaju uopšte problema sa verom. Nego da imamo veru Hristovu. Vera koja može da pobedi greh, koja može da pobedi smrt, veru koja može da pobedi grob, vera koja može da stoji kada se sve ruši. Leči bolesti. I konačno i vidimo, da, vidjet ćemo kada dođemo do 10. poglavlja, da isto Hristos govori o carstvu nebeskom, kaže: idite, propovedete carstvo nebesko. Bolesne lečite, gubove čistite, mrtve podižite. Gdje je moderna crkva sa tim nalogom Hristom? Gde stoji? Zar je carstvo nebesko izgubilo silu da isceljuje, da otvara oči, da leči gubove, da leči bolesne? Ljudi su izgubili veru. Ljudi su izgubili veru. Drugi deo da je stih imaju izgled u božnosti, a sile su se njega rekli. Zato Hristos kaže: vratite se veri, emunah. Ključ, spoje između tvorca, onoga koji jeste, Hajar, i nas jeste emunah, vera. Jašue Hamašija, vera Hristova, koja u nama živi, koja nas smenja, koja nas preporađa, koja nas pripravlja za carstvo nebesko. I zanimljivo je kada pratimo Hristov govor na gori preobraženja, u 5. poglavlju, u 3. stihu kaže: blago onima koji su siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Oni koji su siromašni duhom. Sinoć me pita čovjek na lajvu: šta znači biti siromašan duhom? Danas imamo ljude koji su toliko puni sebe, gordi, oholi, ponositi, da tu nema mesta za Hrista. Ma nimalo, ni tulicno. Sveti apostol Pavle kaže: ja više ne živim, nego u meni živi Hristos. Isto sada živim u telu, živim verom Sina Božjega. On se ne može, kaže: ja, Bože, sačuvaj da se čime drugim hvalim do krstom Gospoda našega Hrista Spasitelja. Nemam čime nego krstom Hristovim. Danas su hrišćani nevjerojatno duhovno oholi. Mi smo, kao kaže Laodikeja, bogat sam, obogatio sam se. Znate koliko puta mi ljudi kažu: pa ja to znam. Pa šta ima veze ako znaš? Kakve to veze ima? Kaže: ja sam to čitao i ja to znam. Pa svi mi to čitamo svakog dana i znam. Bibliju čitam, kažem jedan moj prijatelj, kaže: pa što čitaš Bibliju iznova i iznova redom godišnje, po 3-4 puta, ja prođem celo od početka do kraja. Što to radiš? Valjda si naučio šta tamo piše. Ma nisam, koliko god puta da je prođem, ja nisam to naučio. Ne mogu da naučim, zato što je to mnogo složeno. Dugačka je to istorija, 6000 godina istorije. Nešto razmišljam, pa ljudi od Zdravka Čolića, od ne znam koga, slušaju pesmu po 50 puta. I nikad im ne dosadi, a opet. Puste i slušaju i u kolima je vrte po 10 puta. A Božja reč mu je teška da je čuje 2 puta, 5 puta, neko kaže: ja to znam. Ma kako znaš? Hristos kaže: blago siromašnima duhom, jer je njihovo malkut, carstvo, nebesko šalonim. I zaista oni koji su siromašni duhom, njihovo je carstvo nebesko. Onda u 10. stihu kaže: blago prognanima pravde radi, jer je njihovo carstvo. Kaže: ako vas usprogone,
Blago vama ko su sprogoni, rek na vas svakojake priđene reči, lažući i mene radi. Onda kaže, teško vama kada svi stanu dobro govoriti za vama, kaže Hristos. Vidite, Jevreji su hteli aplauz od Babilonjana, hteli su aplauz od Asirije, hteli su aplauz od Egipćana, pa su im se prilagodili. Solomon, najmudriji čovjek, Gospod kaže, blagoslovit ću, dat ću ti mudru svetinju svih ljudi. I dolazi mu prorok i kaže, Gospod me je poslao da se pokaješ i da se vratiš, da se okaneš paganskih bogova, Bala i ostalog. Znate što kaže zadnja rečenica za Solomona? I Solomon ne posluša glas Boži. Kada mi kao hrišćani počnemo da tražimo aplauz od Amera, aplauz od velikih akademskih institucija, aplauz od naučne zajednice, da oni potvrde to što mi verujemo, Hristos kaže, teško vama kada oni stanu dobro govoriti za vama. Jer reč Božja i istina Božja je u koliziji totalno sa zvaničnom stavom i zvaničnom naukom. Potpuno je koliziji, ona je potpuno na drugoj strani. A ljudi to ne razumiju. I zato Hristos kaže, blago vama koja su spregone. Slušam Davus i on je jedan tamo što je zadužen za informatiku, za kompjutere, za kvantne računare, kaže, prošlo je vreme duhovnog rasta, duhovnih sloboda ljudi. Nema duhovne slobode. Nema Duha Svetoga. Nema vaskrsenja Hristovog. Mi smo stvorili znanje. Imamo kvantne računare, imamo data sistem, baze podataka, da možemo da hakujemo vaše telo, da možemo da hakujemo vaš DNK, da možemo da hakujemo vaš um i vi više ne možete biti slobodni. I kaže, u danima koje dolazi vladajuća elita će vas u potpunosti kontrolisati. I kaže, oni koji su, to je bilo sad u Davosu, nije to bilo dano, pre nekoliko dana, kaže, oni koji su, koji se drže slobode, žele svoju savest da zadrže svoju odluku za sebe, bit će stavljeni na margini društva, bolje rečeno, bit će totalno izopšteni iz društva. Pa na što vam to liči? Na otkrivenje 13. Na otkrivenje 13. Da ne možeš ni da kupiš, ni da prodaš. Zato su QR i IQ. QR kodovi su identifikacija, a i veštačka inteligencija je ta koja bi trebala da nas drži u pokolnosti i poniznosti. A s druge strane, Gospod kaže, k vama ćemo doći i u vas ćemo se nastaniti. Gospod hoće da stanuje u nama i to Duhom Svetim, da nas pripravi za Carstvo Božje, za Carstvo Nebesko, naš um da bude spreman, da budemo obučeni u haljine Hristove pravde. I zato Hristos kaže, blago proganima pravde radi, jer je njihovo Carstvo Nebesko. Mi možemo biti progonjeni iz bilo kog razloga, ali najvažnije je da budemo progonjeni zbog pravde Gospodnje. I u tom dalje govoru Hristovom u 7. poglavlju, to je dugačka njegova propoved, najduža koja je zapisana, u 7. poglavlju od 16. stiha Hristos kaže sledeće reči. I podeli me njihovim, poznaću ti ih. Da li se čovek, da li se bere sa trnja grožđe ili sa žbuna smoka? Jer svako drvo dobro daje dobre plodove, a svako loše drvo daje loše plodove. I drvo dobro ne može davati plodove loših, i drvo loše ne može davati plodove dobrih. I svako drvo koje ne daje plodove dobre, u vatri će izgoreti. Zato će ih prepoznati po plodovima njihovim. Jer neće svako koje mi govori Gospode, Gospode, ući u Carstvo Nebesko, nego onaj koji čini po volji Oca mojeg. Dakle, neće svi koji mi govore, kako ovde kaže, ovaj prevod je malo drugačiji, jer neće svako ko mi govori Gospode, Gospode, ući u Carstvo Nebesko, već onaj koji čini po volji Oca mojeg. I mnoge će meni reći, kaže Hristos, onaj dan, Gospode, pa nismo li u Tvoje ime prorokovali? Nismo li u Tvoje ime čudesa podeli? Nismo li Tvojim imenom demone izgonili? A ja ću vam reći, idite od mene koji činite bezakonje, ne poznajem vas. Vi koji činite bezakonje, idite od mene, ne poznajem vas.
Zašto smo mi tu danas? Zašto čitamo red Božju? Da bi carstvo nebesko zažirelo u našem srcu i u našem umu. Da bi istina Božja blistala u našem životu. I da bi vrednosti carstva pokazali ovome svetu. I mnogi su religiozni, istinski religiozni ljudi. Čine razne religiozne forme, kao fariseji. Imamo dva čoveka u hranu, u Mikdaš su došli, da se mole Bogu. Jedan bio carinik, a drugi bio farisej. I farisej staje, onako obučen lepo, i kaže, Bože, hvala ti što nisam ovaj bednik, ovaj carinik ovdje. Pa nisam to radio, pa nisam to radio. On sebe preporučuje Bogu, kaže kako on dobar. A onaj carinik se zgurio da mu neki čašu i kaže, Gospode, budi milostiv meni grešnome. Hristos kaže, carinik ode opravdan, a ovaj pravednik ostade neopravdan. Neće svako koji mi govori, Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, nego onaj koji čini po volji Oca mojega koji je na nebesima. To je dakle carstvo nebesko u srcu, koje živi, koje je delotvorno, koje menja život, koje menja um, koje menja sve. To je jedna fantastična promjena u životu verujućih ljudi. I malo pre smo to spomenuli u 10. poglavlju, u tom velikom nalogu koji je zapisan, nećemo naravno sve čitati, od 7. stiha kaže ovako. Ajde od 5. Ovu 12-oricu, 12 apostola, posla Ješua zapovedivši. Nemojte ići u nejevrejske zemlje i u samaričanske gradove, ne ulazite. Idite izgubljenim ovcama doma Izraela. Propovedajte im da će doći carstvo nebesko. Propovedajte im da će doći carstvo nebesko. I šta kaže njima Hristos? Bolesne lečite. Mrtve dižite. Gubave čistite. Demone izgonite. Iz ljudi ne uzimajte naknadu, jer besplatno ste ovo dobili i besplatno dajte. Dakle, propovedati evanđelje znači isceljivati, čistiti gubave, podizati mrtve i demone isterivati. Nažalost, mali broj se ljudi usuđuje da stane nasuprot demonskih bića. I zaista mora stajati čvrsto sa Gospodom da bi to uradio. Jer, sećamo se tamo u poslanicama, kaže apostol Pavle, kaže, Pavla znam i Hrista znam, ali kaže, vas uopšte ne znam, on je demon. I onda ih hvata i sve im pocepa odeću i kroz prozor, samo ih izbaci napolje. S tim nema šale. Čovjek koji to radi, egzorcizam, mora da stoji čvrsto na strani Božoj i carstvo Božje mora biti u njemu. Mi to ne možemo drugačije. Imate onaj video, možda ste ga gledali, možda ne. Ja mislim da je on neki baptista, on je stavio devojci ovako prst na čelo i sada bavi se egzorcizom nad njom i pita on nju, a kaže, zašto su ove vakcine toliko vama bitne, tvom gazdi, tvom gospodaru? A kaže, neću da kažem. A zašto je onda to toliko bitno? Pa kaže, da bi te ljude mogli lakše da kontrolišemo. To je izjavila devojka, ne znam da ste gledali taj video, taj egzorcizam koji je vršio na njom. Tako da u suštini mi živimo u jednom veoma, veoma složenom vremenu. Za nas je važno da Hristos, koji jeste carstvo Božje, bude u našem životu. I kada je Hristos u našem životu, mi postajemo nosioci carstva Božjega. I Hristos u nama, ili Hristos koji nije prisutan u nama, čini razliku između carstva Božjeg i carstva zemljskog. Danas je mnogo religioznih ljudi, ali veoma mali broj ljudi ima Hrista u sebi. Hristos kaže, po rodovima njihovim poznaćete ih. Pita me sinoć čovjeka, kako da znam da sam novorođen? Kako da znam da sam carstvo Božje? Kaže apostol Pavle. A rod u Galatima, a rod je duhovni, ljubav, radost, mir, krotost, vera, nada, uzdržanje, dobrota. Ja kažem poslušnost, uvijek tu izbrekam sa tim osmim zadnjima. To je rod Duha Svetoga. I ako taj rod jeste prisutan u našem životu, onda znamo da smo novorođeni, obraćeni i zapečaćeni. Ako nije,
onda imamo neki problem. Dakle, taj, to nisu osam rodova, to je jedan rod koji ima različite nazive, ali se tako može kazati. Dakle, to je ljubav koja dugo trpi, ne zavidi, ne nadima se, ne veliča se, sve snosi, sve veruje, sve mu se nadima. U 11. poglavlju, od 10. stiha, kaže ovako, a ovo je one, to su Hristove riječi, za koje ga je napisano, evo šaljem izaslanika svojega koji će pripremiti put za mene. I Hristus im je još rekao i ovo, zaista vam kažem, među svom decom, rođenom od žena, nije se javio veći od Jovana Krstitelja. A od vremena Jovana Krstitelja do sada carstvo nebesko trpi nasilje i cepaju ga. Jer su svi proroci i zakon prorokovali o Jovanu, i ako ko hoćete da, i ako hoćete da ga prihvatite, on je taj Ilija koji treba da dođe. Ko ima uši da čuje, neka čuje. Od vremena Jovana Krstitelja do sada carstvo nebesko trpi nasilje i cepaju ga. Jovan Krstitelj je bio carstvo nebesko, je bio ispunjen Duhom Svetim. Od začeća, od rođenja. Svi koji su ispunjeni Duhom Svetim, oni su deo carstva nebesko. I znate što kaže Biblija čime ćemo biti zapečaćeni na kraju? U prvoj Korinćanima, u drugoj glavi. Zapečaćeni Duhom Svetim Božjega obećanja, mi postajemo stanovnici carstva nebeskog. Bez Duha Svetoga, koji nas na novo stvara, na novo rađa, menja naš um, naš život, mi ne možemo biti stanovnici carstva nebeskog. I Rimljanima 8 o tome govori. Jer što zakonu beše nemoguće, jer je bio oslobljen telom, posla Bog Sina svojeg u obliču tela slično grehovnom telu i za greh osudi grehu telu, da se pravda zakona ispuni u nama koji ne hodamo po telu, nego koji hodamo po duhu. Ruaha kodeš. Duh Sveti je taj koji menja na život i koji carstvo nebesko donosi u našim srcima. A njegova prisutnost Duha Svetoga u nama čini svu razliku na kraju istorije spasenja. Ljudi su svejedno tamni i kada budu ispunjeni demonskim svetom, na kraju to će se desiti, imat ćemo samo dve grupe. Potpuno opsednuti ljudi i potpuno ispunjeni Duhom Svetom. Jer kaže se za Babilon, a Babilon je celi svet na kraju, da je postao stanište demonskih bića. A Božji sveti su ispunjeni Duhom Svetim. Zašto? Da bi carstvo nebesko bilo tu, da bi bilo među njima. I sada imamo još dosta stihova koje ja neću sada čitati sve, jer bi to uzelo prilično vremena. Ali ono što je bitno da znamo, kada je Hristos pričao priče, kako je carstvo nebesko? On kaže, ono je kao zrno gorušice. Kako je carstvo nebesko? Ono je kao 10 devojaka. Na kraju imamo 10 devojaka. Matej 25. 5 mudre i 5 blesne. Lude. Zašto su one bile lude, blesne? I one su čekale mladoženju Hrista, i one su nosile tu lampu koja je gorela, sve su imale, ali mi nešto nedostaje. Nisu ponele zalihe ulja, nisu imale taj odnos sa Bogom, nisu imale carstvo nebesko u sebi. Nego su imale tu religioznu formu, veruju Boga, čekaju Hrista, nestrpljivo ga čekaju, ali nisu imale iskustvo sa Bogom, Duha Svetoga. Danas mnogo hrišćana očekuje Hrista. Ali ko će ga stvarno očekati? Jer Hristos kaže, idem kao lupež. Blago onome koji čuva hajnjen svoje verlovi hvali. Jer će moj dolazak biti iznenadan. Uprko svom čekanju, hrišćani će se iznenaditi. Zašto? Jer nemaju Duha Svetoga. Ruha kodeš. Duh Svet je taj koji menja život. Suštinski. I neću to sada čitati, ali kada dođemo u Petrovu poslanici, vidimo da je Noje živeo carstvo nebesko, jedini u vreme potopa. Jedini koji je slušao glas Boži. Posle potopa imamo Sodom i Gomor, Lot dolazi u Sodom i Gomor i jedva ga je Gospod spasao. Čak nije htio da izađe iz Sodoma, nego ga morao uhvatiti za ruku i da ga izbaci napolje, inače bi on tamo bio uništen. Onda imamo Avrama,
pa Isaka, pa Jakova, pa 12 plemena, Juda, iz Judinog plemena dolazi Hristos, a Hristos nama donosi carstvo nebesko. I za nas je vrlo važno da naš fokus ne bude na zemaljsko, nego da bude na nebesko. Vidite, tu postoji jedan problem, tamo u Petrovoj, druge Petrovoj, u prvom pogledu o tom vam govori, anđeli su svi bili u carstvu nebeskom. Koliko ih je zbačeno s neba? Trećina. Bili su tamo i izbačeni su tamo. A mi smo svejedno pali. Mislim, imamo palu prirodu. Zato kaže Pavle, naš rat nije sa krvlju i telom, nego sa duhovima pakosti ispod neba. Satana, neprijatelj Boži, ne može da zamisli nikog od nas koji sedimo sad u ovoj prostori. Da mi budemo u carstvu nebeskom sa Hristom, a da njega tamo ne bude. Koji si ti slepac, ti da budeš, a ja da ne budem? To uopšte ne može da zamisli. Zato je njegov akcent na kraju stavljen da svi ljudi moraju da prime žig, ime ili broj zveri, da ne bi nasledili carstvo nebeskom. I bitka se vodi za svakog od nas. Da li ćemo biti samostanovnici ovoga sveta, jer Hristus kaže, ide knez ovoga sveta i u meni nema ništa njegovo. Ili ćemo biti stanovnici carstva nebeskog. Mi bi jako voljeli da imamo dvojno državljanstvo. Da budemo stanovnici neba, ali ako može i ovde zemaljski. Onako, da živimo sve zemaljsko i da bude nebeskog. Ali ne može. Na kraju Bog postavlja takve uslove da ne može. Ili će carstvo nebesko, ili će carstvo zemaljsko. Mi odlučujemo kojem carstvu ćemo se privoliti. I kada je Gospod uveo svoj narod u Hanan, preko Ješue, preko Isusa Navina, on kaže njima, a to je preko Mojsija njima kazao, evo danas stavljam ispred vas blagoslov i prokletstvo. I savjetujem vas da izaberete blagoslov. I ono što vidimo kod njih, šta su izabrali, blagoslov ili prokletstvo? Vidimo da su izabrali prokletstvo. I zbog tog prokletstva su otišli u Babilon, jer su voleli babilonske bogove više nego Boga Izraela, onoga koji jeste. Danas hrišćani imaju isti izbor pred sobom. Carstvo nebesko ili carstvo zemaljsko. Hristos kaže, ne sabirajte sebi blago na zemlji, demoljac, rđa, lopov, krade potkopavaju, nego sabirajte sebi blago na nebu, gde ni moljac nije rđa, ni lopov ne kradu i ne potkopavaju. I neka nas Gospod blagoslovi. Da carstvo nebesko u nama bude carstvo nebesko oko nas, u našim domovima, u našim porodicama, i da ljudi ovoga sveta prepoznaju Hrista u nama, Hrista koji dolazi i njegovo carstvo, vrednosti njegovog carstva, njegovu lepotu i njegovu krasotu. Bogu neka je slava na njegovoj ljubavi i milosti, na daru spasenja u ljubljenom Sinu Hristu. Amen. Gospode Hriste, slava, čast, sila i moć, tebi neka je što uskoro dolaziš u tvome carstvu i slava neka ti je što si ti sa nama, tvojom smrću na krstu Golgote, podelio tvoje carstvo nebesko. Da možemo da budemo tvoj narod, da možemo da budemo tvoja deca, da ti pripadamo iz celoga srca, uma i svoga bića, i da se ne vezujemo za ovaj svet, za carstvo ovoga sveta koje će uskoro propasti. Blagoslovi nas da svoje blago sakupljamo gore na nebu, da ni moljac, ni rđa, ni lopov ne kradu i ne potkopavaju, da budemo istinski tvoji, da ti pripadamo, i blagoslovi nas da idemo i da proširimo u ovaj svet koje je carstvo nebesko. Ispuni nas silom svisine, da bolesni lečimo, da mrtve dižemo, da gubave čistimo i demone isterujemo. Pokaži svoju silu u nama, Gospode, pokaži svoju veličinu i svoju krasotu i pokaži tvoju moćnu ruku u našem životu. Stavi tvoj pečat na naša čela i pripremi nas za tvoj slavni dolazak. A tebi neka je slava, sila, moć i čast na ljubavi, na milosti, na dobroti, na daru spasenja u ljubljenom Sinu Hristu, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Amen.
Neka vas sve Gospod blagoslovi, ispuni Duhom Svetim i da vam ostatak šabatnog dana bude na blagoslov i na radost sa Gospodom. Amin.